Turistička organizacija planira početkom 2025. godine i januar, februar, zavisno od vremenskih prilika, da startuje sa izuzetno važnim projektom, ne samo za Sokobanju, već za Republiku Srbiju, najdužeg panoramskog puta u našoj zemlji od 13 km na planini Ozren i planini Devici. Projekt, kad će biti finansiran iz programa Interreg IPA prekogranična saradnja Bugarska-Srbije, ocenjen je kao jedan od najpogodnijih za finansiranje. Prestoji faza konačnog apliciranja i dodele sredstava, pošto je prvom evaluacijom ocenjen podobnim za finansiranje. Podrazumeva 13 km jedne izuzetno šetne staze u dva parka izuzetnih prirodnih odlika, Lepterija Sokograd i Ozrenske livade. Znači, turisti će moći da uživaju u svim prirodnim bogatstvima ove dve fantastične planine, obilaziti prirodne atrakcije i vrednosti, ali i kulturno-istorijski spomenik tvrđavu Sokograd. Pritom imaće dva vidikovca sa teleskopima, da u svakom trenutku mogu da pogledaju svaki kutak Sokobanjske kotline, čak da im Šiljak, vrh Rtnja, najviša tačka Sokobanjske opštine, visoka 1560 metara, izgleda kao na dlanu. S druge strane, bit će postavljeni i punktovi sa informatorima koji će u svakom trenutku moći da turistima daju dalje instrukcije, da im ponude osveženje, možda neku energetsku, voćnu, ekološku kocku, da povrate energiju i da uživaju i na taj način, na pravi način dožive prirodu, a ne iz nekog veštačkog objekta da pogledaju multimedijalne prezentacije ili kroz prozor ili kroz staklo vide kako priroda izgleda. Upravo je ovo prava turistička valorizacija prirodnih vrednosti i potencijala jednog mesta i na pravi način i na održiv način, tako da se priroda ne naruši, da postoji neki minimalni uticaj na prirodnu sredinu, ali da joj se dozvoli da se ona u narednom periodu prirodno regeneriše. To je suština razvoja Sokobanje generalno i verujem da će ovaj projekat ne samo učiniti Sokobanju atraktivniju, nego celu regiju, kako za domaće turiste, tako i za turiste iz inostranstva. Hvala puno. Hvala vam.